Evo, došli smo na lokaciju. Probat ćemo bez prethodnog hranjenja i tako dalje. Pustit ću još jedno par metara da budemo baš blizu. Pokušamo da napravimo buku koliko možemo. Najlon 0,50, štapovi dam 150 grama. Mašinici imamo ove za pluvak, može bilo kakva robustna za opecanje u panjevima, što jače to bolje. Penove mašinice. Ja sam čupao i s ovim kad pecam na pluvak, tako da može, ali naravno mislim može, ali džabe se troši ove mašinice na. Tako da evo ga sistem. Kao što vidite, ovo je za pluvak. Znači ja ovim podesim koliko hoću da im bude daleko i to je to. Treba mi još da organizujem dva štapa za dlaku, ali nema veze, brzi me. Tako ću novo da kačem hranicu. Hranica 150 je previše, znači idemo neko malo, evo 120. To je bilo prošlog puta, sam pecao s njom. Znači kačemo standard za ovu kopču. To je slično kao inline hranilica, ali eto ja brzim je da prevezujem pa koristim na oba. Ovdje kačim inače pluvak, a sad kačim olovo i preko njega stavljam hranu, a na udicu ide što već ide. I to je to, znači možda malo mogu da povisim, ne mnogo, 15 cm otprilike je dobro. Iz gornje i donje strane ima olovo, tako da on ne može to da mrne. Pošto nismo imali vremena da se zezamo, ovdje ćemo da stavljamo kupovni neki frankfurtska salama i ukus. Lepljivo je, ali dobro, jedno 25 minuta drži dole na zemlji, na dnu. Ne skida se, ja sam zadovoljan kako se to ponaša. Znači ništa je pohvalno, ne mora bude savršeno, kako god se meni to sviđa. Malo spljoštimo da to bude na dnu. Ide isto nokla kupovna. To sad već kako volite, ali mogu se možda to da napravim isto ovu čamcu. Ali dobro je, vanila. Recimo ona će da nabubri na dnu dole i recimo pola od ovog. Evo vam za čupanje, znači udica jaka, velika. Tu nema spadanja, što se kaže, nema kidanja. Naravno, lakše 100 puta ovako nešto i onda oko toga, ali eto, ja pecam dva sistema pa moram. I bacamo do panja, ispred panja. Malo sam bliže, ali vidim granu tu, pa ću tako tu da bacim jedan ka sredini. Već je pala je voda, dobro.
ćemo kasnije da dotegnemo. Drugi sistem isti. Sve isto. Nemamo sad vremena to da radimo, ali ovdje ćemo malo da probamo manje parče nokle. Znači vidimo da li će to da znači šta. Znači odlični štapovi za ove uslove. Ovo je tanka udica letnja. To jest letnja. Za kukuruz, za plovak. Znači malo da povećamo ovaj razmak. I da smanjimo nokle. Znači ako uzima nešto kao pipavo, mada vidite kako je ovo sve kruto, nema tu snage, nema tu elastičnost kako bi trebalo da ima, ali nema veze. Bacamo i ovdje jednu stotkicu. Znači ovo je neka bojla broj 16 šta god, ali kako ono od pusti deo soka i to i raspadne se, neće više biti ta veličina. Vidite koji je to sistem, znači sad je ovdje malo duži ovaj predvez, iako je krut pa nema nekog smisla, ali nema se. Taktika je da bacam blizu panja. Kao što vidite, baci sam ga baš do panja. Puštamo pada na dno. I to je to. Ne bi baš na bait runner da mi se nešto tu odskači. Da mi popušta, nego da ja lupim kontru. Da imam dlaku da sam sam na vode, onda bi možda istavio bait runnerku. Znači, iako imam bait runnerke, pošto nemam dlaku, neće sam da se nabode lepo na olovo, nego moram da mu lupim kontru, tako da ću sada ostaviti zakačen. I to je to. Ima ovdje neke bojle koje nisu loše, male su možda, ali može da se proba. Ćemo da uzmemo malo. Da pobacamo koju, s tim što ako slučajno to uzmu da jedu, teško će doći na nešto bolje, na nešto drugo, to jest. Ovdje ima jedan štapić, zanimljiv. Koga sam ja uzeo za neko specijalni smulja, odavno, i za neki feeder. Ali sam ga prešaltovao malo na ove neke zebancije. To je 1.75 Libri, neki barbel štap, to jest štap za mrene, kao, koji koriste Britanci, koji je zanimljiv jer ima mekan jako vrh, a jako kičmu. Znači za smuđe bi trebalo da bude ekstra, iako ga nisam još probao ni overio. Ali vidite koliko je dugačak, a kičma mu je prejaka. Znači on ne može da osjeti napred gore toliko otpor. I eto, sam za to i za neku zebanciju ovako pecam nekada na nekom jezeru, vidite kako je to kriva. Znači on tu možda radi i drži ribu dobro. A ima jak te donjište to. Tako da, eto to je. Tako ću na to da dodam sad neki novi sistem. Sad ću možda i za dlaku da organizujemo. Samo da vidim gdje mi je šta. Tako da vidimo se kad završim. Evo ovdje sam vezao ovu brzu kopču. Koja nije loša, nije ko virbla, ali evo vidite kako se to vezuje. Veže se za ovaj ovdje kraj. Onda ide
omča kroz jedan od ovih proreza. Vidite kako to izgleda. I sad se sam zatvori od gore. I nije loša fora, čuva malo od sad ovaj anti-tangle sam stavio, izgleda sam, to mi stari sistem, ne mrzim da me veze na novi, tu sam pogrešio, jer mi ne odgovara. Moram da ga nabijem onako malo na silu, pa ćemo da vidimo kako će to da radi. To je taj neki sistem dlaka, obično nešto specijalno. Probušili smo boju, provlačimo iglu. Iglu kačemo za dlaku, naravno, klasika, ništa to nisam ja sad pokazao, ako nije probao, znači to se tako provuče. Kad provučete s ove strane, zadržite to tako. Samo da nađemo stoper. To je ovako plastične. Može i travka neka, nešto na tu foru. Svi su oni isti, najjeftiniji su najbolji. Kidamo jednu trakicu. To ovako nekako izgleda. Malo povučite da se zabode u samu bojlu da ne bi spadalo. I to je to. Ovdje možete onaj blowback ring, možete onaj silikon. Šta god ko voli. Anti-tangle bi trebalo da priđe preko ovog, znači ovo moje nema smisla sad trenutno. I to je to, znači spuštamo ovo do kraja. Koliko je predves, toliko je to. Ovdje znači bojlica. Malo je duža dlaka. Ovdje imam iseckane bojle sa ovim. Na inline hranilici sa federom. Klasika. I ovdje imam bojlu na dlaci. Ovaj štap bacamo pored ove prepreke. Kao što vidite, deo mi je struna, pošto da ga koristim, kažem, i za bacanje ovog. Baca se ribica. Top. Da je spuštamo ovdje. Stop. Pa ćemo da vidimo. Otvaram kafu, koju sam zaboravio da jem. Vadim je napolje i uživanje može da počne u potpunosti. Pravi dan, samo neka riba se javi, bar udarac. Petnaest do 7 je, došao sam pre 25 minuta recimo, dok sam se raspakao, dok sam previzao sve ovo. Prošlo sigurno 25 minuta. Za sad ni udarca. Jedan štap je u panju, plitko, i jedan je jako blizu prepreke, njega sam uspio da bacim baš blizu i ovog sam bacio pored. Bait runnerke imam zakočene jer ćemo da čupamo. Za ovako neke egzibicije, ako predstavljam fiksno, bolje me neka pen mašinica, Pro Passion, neke te jake mašine. I to je to čupanje maksimalno. Štapovi su damovi, to sam već rekao. To je prilike to, nema to šta, nema popuštanja, nema odrolija. Pa ćemo vidjeti. Čekamo, recimo 20 minuta. I onda vadimo, da ne bi bilo da da nam je to sve usprala voda. To je glavna misija koju moramo da ispoštujemo je da ne zaboravimo da se spira. I bacili smo baš u panj.
ne može se vidi, nego ima ovdje nekoliko tih, a ovaj levo skroz, on je otprilike paralelno s tim panjem naprijed. Pa sad. Najlakše je pecati sa 8 štapova. I onda jebi ga, brate. Bacite i pokrete ceo pad, brate, ceo prelaz, znači da li na vrhu brega ili na kraju brega vi ste pokrili, to je svaka čast majstorima, lepezarima. To može svako da radi. Još jedna zanimljiva stvar, je bitna stvar kod pecanja u panjevima i tako dalje, da vi ne želite biti daleko mnogo od mesta pecanja, da se ne bi teglio melon. Znači ako stanete 25 metara od olova, mnogo to drugačije izvlačenje iz panjeva dela nego kad ste blizu. Znači ja sam pecao na 2 metra čamca i to je čupanje, znači nema pomjeranja, samo ga držite u mestu. Krenuli ga zadržavate ga tu na isto mesto i zamarate, to je to. Tako da postoje neki neloni koji su napravljeni za to, znači imaju nisko istezanje, tipa manje od 10% i to je otprilike bolje nego ovi standardni. Tako da moja preporuka da stanete negdje blizu, da možete da bacite neko iz ruke i da imate nekih 4 metra možda maks za to neko zamaranje, recimo vidite koliko sad sam na nekih čamac i po od panja, s tim što postoje podvodne grane koje mi ne vidimo i koje moram da računam još 1 metar 2 da imaju, da su kameni. Tako da ja bacam sad iz ruke, mogu da dobacim i čim ga dobijem ja ga čupam od panja, znači ovako ukus. Znači ovaj ovdje ću vaditi ovamo, ovaj ovdje ću malo držati, ovaj najgori mislim srednji, onda ću možda probati ili preko ovog ili da zamenim, a ovaj vodim naravno s leve strane. Jer ako krenem ka dubini ekstra to mogu da ga vozim na drill, a ovdje je već čupanje, tako da mnogo bitno je sidrinje u odnosu na panj. Vi možda stanete iza panja i na panj i ispred panja, kako god ko misli da treba. Neka logika je da se stane uzvodno, pa vi kad nešto bacite, to ide dole iza panja gdje stoje riba i onda ono kao prođe uzvodno ispliva uzvodno i to je to, mislim. A bacanje baš da kljucnete u panj onako iz ruke, i to može se raditi, onda je čupanje baš maksimalno, to je 0,60 najlon. Pilker štap, neki onaj boat 1,80, 2,10, nešto tako i čupanjac. To je to, mislim, nema tu popuštanja, nema tu šta se, nisu to glupe ribe, one, mislim, šaran se oko grane kako hoćeš okrene. I tako da vidimo sad točno neka riba dođe, da ne bih više filozofirao. Malo ću forsirati ovo pecanje narednih dana, dok ne krene som. Jer mi sve ostalo smara, vidim da nije aktivno nešto bucov, pa vidjet ćemo dok ćemo imati volje da pecamo ovo, jer nemam vremena da hranim i tako dalje, ako se ide često možda i može nešto se uradi. To je to. Ako ne bude se ništa javljalo, malo ćemo uzeti možda neku glavinjaricu. Glavinjaricu da pročačkamo. Tako se javi nešto druge prirode. Vidjet ćemo. Ne mora bude šaran, može bude neki smuđ nešto. Noći će uskoro, pa vidjet ćemo. Konačno ekran da rije. Sad ćemo da uzmemo, svaki put da uzmemo da bacimo malo na bucova, da se baca jedan litr. Pa ako slučajno dođe bucko, reći ćemo hvala. Počeo je da rije
smo šarom, što je ekstra znak. I evo idemo na jednog ovakvog, ove neka MM glavinjera, taman da je zabacim prvi put. Bacam Zander kantom od 90 grama, najtvrđi štap u istoriji. Vidjet ćemo kako će Bucov da reaguje na ovu akciju, ali za ove glavinjerice, što ne, šta mu fali? Ja mislim da ovo je veliki, taj što se baca, taj je dobar. Odvijemo malo više nego što bi očekivali, da baš ne pokidamo, to je to. Ima jedna ribica tu koja se baca baš pristojne veličine, ali neće da dođe. Konačno, dobra riba. Čekali smo ovog bucova. I nije neki. Dobro sam zabacio. Otvaranje sezone.